Ako bacite čini na mali oblak, ona jedva da može da napravi blato. Je li istina da vas je Faragonda pitala da organizujete koncert u Crvenoj fontani? Jeste li vi oteri Dijaspro? Zar bih to uradio? Kako veruje u pravdu, a kidnapuje ljude? Fantastično. Šta vam je ovaj saksofon vredi čitavo bogatstvo? Hej, Sad Stella nastupa, ja pevam kasnije. Evo, ja ću ti staviti puder. Pusti se. Ne, Mjuza, nemoj to da radiš. Ali je rekla da možete da dođete sa mnom. Ako nema ni malo mozga. Ovo je kuća duhova. 3 veštice stvarno postoje. Veštice misle da Vili i Zalfije nisu sposobne za to. Dobrodošli na osnovni nivo 101. Svrha ovih časova. Ovde nema nikog u ovo doba godine i muka mi više da tražim iglu u plastu sena. Hej, povuci reč. Možemo to same, ne trebate nam vi. Ne brinite, zaustavit ćemo ih. Zar zaista hoćeš da postaneš vila? Pa, prva sam ih pronašla. U stvari, one su pronašle nas. Magija Vinksa! Uništile smo skulpture, ali su zato Trix ostale. Vaša magija ih je odbacila odavde. Jel kasnimo? Biffin. Došli si da nas proverite. Ne, kod Blum je Novčić. Znala bi da neko dolazi da im upropasti žurku. Moramo da ostanemo. Zašto naš Glumix nije uticao na toranj? To je sigurno knjiga. Sad je ostao samo jedan deo knjige. Ne sjećam se ni Gardenije. Šta se dešava sa tvojim očima? Da li deluju? Ne znam. Prestani da cmizdriš. Sve ću uništiti dok je ne pronađem. još malo i sve će biti u mojim rukama.